Toliko je, toliko je. Znači sve što sam ikada znao o Kanteru je toliko uništeno ovde, brate. Ubijam šestoricu i dalje sam 1-4. Videli ste mene kako igram protiv 10 expert botova. Vreme je i za mog prelepog i predobrog kolegu Ljubu. Challenge koji sam ja izgubio 13-11, a Ljuba ima tu priliku da bira na kojoj će mapi da igra i naravno da vidimo da li može da dobije botove. Vi ukoliko ste novi, like, subscribe, poprilično dosta znači, ajde dođemo do 300-400 lajkova na ovaj video. S obzirom da imamo Ljubu kao gosta, da mu pokažemo malo, da možemo i mi da klikćemo like, razumete? Iako možete da se subscribe-ujete, pokušavam da dođem do 30.000 subscribera, pa tako što brže to bolje, razumete? Malo, aktivirajte se. A ja neću da dužim, nego ajmo da popričamo s Ljubom da vidimo koju će on mapu da bira i kako će ovo da prođe. E pa, ljudi, kao što sam rekao, s nama danas Ljuba igra protiv botova. Ćao Ljuba, kako si mi? Ćao, dobro sam, odlično sam, spreman sam da nakantam neke botove, brate. Spreman si ja, dobro, vidit ćemo na kraju. Ja se nisam lepo proveo, ali za tebe ćemo da vidimo. Imaš pravo to da biraš mapu na kojoj želiš da igraš. Naravno u kompetitiv mapu, da se razumemo. Pazi, razmišljio sam Inferno. Dobro. Ali nešto me tu brine. Tu me brine kad budem igrao CT, da će mi trebati mnogo vremena da rotiram. True. I onda je možda Dust bolji. Šta si ti igrao uopšte? Ja sam igrao Dust. Ajde, onda ću ja Inferno, da se ne ponavim. Imam loš predosjećaj za ovo. I have a bad feeling about it. Što? Pa ne znam, nekako mi deluje. Jer botovi su specifični. Botovi su jako nezgodni, jer kada jednom znaju gde si, oni te one-tapuju, vrate, kada ih raširiš. I onda protiv botova mora da se igra na jedan malo drugačiji način. A današnji sponsor videa je Skinplace. Skinplace je sajt gde možete da tradete svoje skinove brzo i jednostavno. Ukoliko sumnjate ili ne znate kako to da radite, evo upravo ću vam ja pokazati kako sam ja prodao svoj AVP. Kao što vidite, prvo se registrujete preko Steama, kao što sam i ja to odradio ovde, sajnirajte se prosto i lagano i onda će vas odmah prebaciti na stranicu gde treba da vam očita vaš inventory. Nakon toga vidjet ćete svoj inventory, ukoliko ne vidite, samo refreshujete stranicu, pojavit će vam se svi vaši skinovi. Evo ja ću selektovati ovaj Minimal Wear Hyper Beast koji želim da prodam, a kao što vidite sa desne strane imate sve opcije kako možete da prodate ovaj skin. Imate Balance, Vizu, Sepu, Kingwin, Crypto, Wallet, Payer, sve što vam treba. Ja ću se odlučiti da ovog puta to pretvorim u balance. Nakon što ste izabrali balance ili koju god metodu želite, onda u promo kod ukucate samo RemaCS apply i dobijate 3% bonusa dodatno na vašu prodaju. Nakon što ste to uradili, naravno idete na receive money i kao što vidite izbacuje vam odmah notifikaciju, onda vam izbaci ovaj prozor gdje vam piše koji bot treba da vam pošalje trade offer i vi na vašem telefonu samo uzmete i potvrdite. Dobio sam svojih $44, eto, vidjeli ste. Prosto, jednostavno, kod RemaCS na Skinplace-u, a hvala i njima puno što su sponzorisali ovaj video. To je to. Kakav pristup mi savjetuješ? Pa ja, znaš kako, ja sam, brate, išao s jednog sajta na drugi, ali uglavnom gledaj prvo da se fajtaš malo. Hop, hop. Idi bre, expert bot. Juri ka tebi! Beži! Beži! Ovo je ozbiljan problem da ti kažem. Znaju gde si. Nema problema, brate. Sve ful. Mada, mogu da ti kažem da si ih malo zajebo. Bravo, bravo. Bravo, bravo, da vidimo. Čuješ ih? Mnogo ih je. I blizu tebe su. Da li ćeš da izađeš odatle, a? Op! Op, op! Bravo! Bravo! Ali imam 55 sekundi i još 7 botova. Nije lako. Op, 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 op! Evo ga, evo ga! Dobro, ovo je već moguće. 6 botova, možda je bomb plant. Op! Op, op, op! Vidimo, da li je prazan sajt? Da li je prazan sajt? Au, brate! Srd... Čuka radi tika taka, brate. Moram da ih čizujem. Zavidimo. Botovi malo u šoku, moram da priznam. Pokušaš mi izgledati.
WTF. WTF. Ne, ovo sam nevjerovatno što se dešava iskreno. Šta rade ovi botovi, brate? Ovo nisu expert botovi. Sve cool, sve cool, ne. Ovo expert nisu expert botovi. Expert botovi! Šta je ovo? Op! Op, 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 op! Prva runda! Prva runda! Idemo! Da, brate, idemo! Bravo, bravo! Da, jesi siguran da su ovo expert botovi? Pa ne. Tri bota su zaboravila da se igra kantera, brate. Ne, nego su se zaglavili u robu, ja sam ih gledao sve vreme, u šoku sam. U šoku sam, šta sam vidio. Vrhunski. Oni su pušali mid prošlu rundu, tako da ću im zabacim flash. Op, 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 op! Op, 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 tu si zaglavio si se! Opa! Idemo, dvojica! E, sad sam u problemu. Opa! Ej, jao, već botovi vraćaju rundu! Mora malo utility protiv botova. Mislio se da će kalaš i flash biti dovoljno. Dobro, 1-1. Imam samo jedan flash, by the way. Ne da mi da kupim više od jednog flasha, što je loše. What? Stavili smo grenade limit. Dobro. No, ovo ne. Ja sam u šoku šta se upravo desilo. Aj jao, flash. Idemo ka B. Prazan B side. Ili? Ovo je problematično. Opa. On je u poolu, vrate, zaglavio se. Da vidimo. Oooo! Jao! Mekoj! Mekoj uzima rundu! 1-1 bot. Mekoj. Teški su botovi, da ti kažem. Izgleda po kreti da nisu ekspert, ali po pucanju. Nije lako. Nemoguće je, brate, ispucao sam u njega 100%. Nije lako. Ništa, vraća se u kuću, to je play, brate. Teka, teki armor. Okej. Okej. Okej, malo sporije igra ovog puta. Pametnije igra, pametno. Idi bro. Mislio sam da je glava kokoška. Kukuriku. Vidimo da li si izabrao dobar sajt. Pa? Jesam. Bomb plant 1-10. Sa tekom da vidimo. Opa! Možda i puška. Mnogo ih. Bravo. Opa. Ovi botovi, šta rade botovi, opet su se zaglavili. Bravo, bomb plant. Ja sam u šoku šta gledam opet. Opa! Bot defa! Bot defa! Neee! Još nisam iza sebe plantao. Pa majke! Jo! Je dobra! Jo! Pros don't fake, brate. Uće stihovo sve, brate. Uff. Nisam u pit otišao, ljubo debilo. Opa! Jao, taj njeg je mogao da bude perfektan. Taj njeg, jao! Molim? Šta se dešava? Kako su ovi expert botovi? Opa! Sve cool. Opa, sve cool. Molotov pozadi, okej.
U, bomb plant 1 na 8. Ovo će da bude... veoma teško zabraniti, botovi su skapirali gde se nalazi bomba. Idu kao pčele. Roy. Roy, brate, igra za... gde igra sad? Ne igra više nigde. Op! Koji tajming, bot me koji! Bot me koji sa CT spona, kakav tajming! Nemoguće. Kako si uzeo 11 rundi ovima, brate? Znači, brate, u najgore mogućem trenutku si se okrenuo. Baš kad je bio u CT-u. Da vidimo. 4-1, Mach 10, okej. Veliki pancir. Ideš na plant, ideš na plant, okej. Opa. Dobro. Prošao si tu. Ovo braći imaju malo druge ideje šta da rade po mapi. Fake bomb plant, okej. Bravo. Pada crusher, pada crusher. Upgrade na famas. Bomb plant 1 na 9. Ovo će da bude veoma teško. Molotove čak bacaju. Igrača, dobar pik, ali samo 14 HP-a. Borba za ljubu i dobar sprej! I na kraju komando! 99 sam udao. Da, ima 1 HP komando. 21 frag ljubo. Ali, peta runda za botove. Imam, 100% znam, 100% znam, brate, šta treba da radim. Samo nisam imao sreće. Dobro. Ej, uf, kakav nade od strane muhlika. 48 HP-a? Odmah znaš da nema nikoga, a? Okej. Reload, pametno. Ali sad ti stiže... opet Roy. Konjica, brad. Ide. 1 na 8! Protiv AWP-a. Okej. Opet mora reload, mora reload. Imaju vremena za def, mora da se pikuje. Okej, pikuje jednog bomba! Buhlik, jo! Muhlik, da li ima vremena defa? Ima vremena da defa. Neverovatno, neverovatno. Ne, moram, imam ideju. Možda neko drugo oružje? Misliš? Pa, neko. Ja imam ideju. Da vidimo. Dobar flash, uuuu. Konjica. Jao. Reload. Idu! Jao! Stop by here, bot Del Row! Teška mapa ovo za... protiv 10 botova, iskreno. Moram da ti priznam. Ali... daću ti mali hint. U ovoj rundi svi ti idu preko mida. Svi idu preko mida. Svaki... do posljednjeg. Sad ide second mid imaš trojicu, četvoricu. Eto. Da ispadnem čovjek. Pa i to je. Overili su te spawn. Vidjeli su da to tamo nema. Opet retake. Uf, 1 na 10. Znat, 1 na 7? Ne, na 10, okej. Usklikni, moslju, Pavlju! Svetitelju, sami! Idemo!
Ne! Gubi ga! Neće da te pucaju, šta se dešava ovo, šta se dešava ovo, ljudi? Još jedan frag! Još jedan frag! Ima vremena! Neće da defa! Zašto da defaju bombu? Neće da defaju bombu, bokom! Bravo, 7-2. Druga runda, veoma neočekivano to. Dobar trigger control, dobar trigger control. Puca adrenalin, realno. Opa. E, da vidimo sad. Samo sekund. Šove me dostava, samo jaši drugo. Spalio sam jednog. Ne, brate, botovi pucaju kroz smoke. Meni treba... Pa sve runde i još malo. A njima treba koliko? 5 komada. Jao, da si video ovu rundu, brate, naslagao sam ih i bacili mi smoke u lice. Nemam kuda da bežim ili kme puca kroz smoke bot. Evo, misliš da sam video ovu rundu? Ja sam bio tu sve vreme, brate. Baš. Treba mi slow motion replay Reme koji ustaje i napušta. Izvolite, gospodine, CT strana. Malo smo te skratili na te strani. Ali dobro. Ne! Opa! Kako su mi ovo server dao, Remeć? Šta? Zalegovalo mi je. Bukvalno sam se preleteo po midu, bre. Jel moguće? Šta hoćeš resor dati? Hoćeš resor? Neću. Ne. Da se zna da uđe u zapisnik da si mi izradio. Pošto šta se desilo, sad svih 10 ide do tebe, ljubo! Ne moguće! Okej. Nemam rešenja više, brate. Hvala, brate, to je to. Dobro. Neću ništa. Orundu sjeko, okej, da ima oni gde idu. Ovo svi, kao zajednica. Rade neki execute, pazi se. Jel da? Da. Opa! Realno, trojica. Ali džabe ište da su još njih 7. Ali toliko je, znači sve što... Sam ikada znao o kanteru je toliko uništeno ovde, brate. Ubijam šestoricu i dalje sam 1-4. Sizif. Težak challenge, iskreno. Veoma težak challenge. Okej. Ovo puta malo... Znači je odluka za gospodu, ali... Sad je jedan od gospode skapirao da ima bombu na leđima, ali... S druge strane se to dešava, ali ja sam gledao kako lik skače u fontanu sa bombom na leđima i ne plente. Stvarno? Da. To je, ja sam failovao challenge, nema šanse iz ovoga da se izvuče. Šta imaš? Pa treba još jednu rundu da uzmu, jel? Da. Da. Da li može? 1, 2, 3, 4! Beli! Svi smo beli, ne vidi se ništa, ali dobro je, ubio si četvoricu. Okej. Opa! Možda i dalje nije gotovo za ljubu. Nemoguće, brate! Kroz, odmah iza smoka čeka Crusher.
Backshot. Ima VH puknuo kroz smoke, ali... Ali? Ne vidimo. Opa. Opa. I bot wolf. Kroz smoke. Završava ovaj challenge. Znaš što je Faruš, imaju ljudi tako da se smeju u komentarima, a ovo je toliko teško! E, ja kad sam izgubio mainstop... Daj mi još jednu rundu da odigram. Ja kad sam izgubio mainstop, pisali, a jesu ovo expert botovi, a nisu ovo expert botovi. Opa! I samo je. Ne, imam još jednu ideju. Još jednu ideju. Napravio sam fazom 600 damage u rundi i ubio sam jednog lika. Ovo da vidimo. Možda boli nade combo. Ne. Nemam negeva. Aaaa, to si hteo. To si hteo, mogao sam da ti pojačam pare. Ja. Ne, nije do para, nego nemam u loadoutu. Aha, a to je onda laki. Ajde da vidimo, još jedna runda za kraj. 5.90. Dobri stari. Dobro, četak. Uuu, 3 HP-a samo, 1 na 5. Rešio si samo jednu ekipu, Ljubo, treba još jednu da reši. Ufokusiran, Ljuba. Diše kao tigar. Bomba, hoće da se postavi, ali ne da to, Ljuba. Da li može da uzme jednu rundu na te strani da vidimo, komando je tu. Mando fejkuje! Okej. Bilo bi fora da je fejkuo. Okej, da vidimo. Op! Pros never fake! Pros never fake! Idemo! Ajde, da stavim da završim. Idemo! Može. Bravo!